često mnogi od naših privrednika nisu upućeni, recimo, gde mogu da apliciraju za sredstva. Kako ste vi došli do ovih podataka, gde da se obratite, ko vam je pomogao u tome i da li je bilo pomoći? Pa pomoć je neke, mi u stvari radimo sami te projekte, ali najbitnije informacije. Svi konkursi traju do određenog perioda, vi ako ne dobijete dobru informaciju da možete konkurisati, prođe taj period i ne, jednostavno, bez obzira što ispunjavate sve uslove, ne možete konkurisati. Mi smo, zahvaljujući ugovornoj okružnoj komori Pirotskog okruga, dobili informaciju da Evropska unija pokrenula projekat za razvoj jugoistoka Srbije i videli smo da tu možemo aplicirati, konkurisali smo. Kažem, zahvaljujući pravim informacijama u pravo vreme, možete nastupiti. Evo sad, da nije bilo te komore, konkretno i ona pokazuje svoje opravdanje postojanja, to je jedan konkretni rezultat zajedničke saradnje.